Naravno da hoću. Istorijski rezultat je Radnički već napravio, a sada smo zaista na pragu nekih novih dostignuća i mislim da svaki hrvatač, svaki navijač, svaki čovjek koji voli Radnički treba da bude na terenu i da im damo jednu podršku koju su više nego zaslužili. A prognoziram svakako pobjedu Radničku. Hajde nek bude 3-0 za moju dušu, a sve ostalo prepustit ćemo igračima i situaciji na kolen. Pa sad nekako stoje stvari, već nam daju neke ozbiljne nade za tako nešto, tako da ne mogu da se ogradim od toga da toga neće biti. Znaj da sunca drhte svi, kad začuju se čavovi.